Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas pravim jedan predivan kolač i sigurna sam da svi volimo. Imam višnje, jesu zaleđene, ali to ništa ne menja stvar. Nadam se da će ovaj recept da vam se sviđa, ostanite sa mnom i pogledajte. Treba nam 4 jaja, to ćemo da umutimo zajedno sa 100 grama šećera. Sad možemo mikserom ili ovako žicom, sve jedno. Dodajemo pomalo i mutimo. Ovdje dodajem 1 kesicu vaniljinog šećera ili 10 grama. 200 ml jogurta. Ovdje imam 100 ml ulja. Promiješat ću i dodat ću 14 grama ili 1 kesicu praška za pecivo. To je spremno. Ovdje imam oko 700 grama očišćenih višanja. Stavit ću 2 kašike griza. Stavit ću ulje. Ja koristim ovaj vatrostalni pekač 23x33 je dimenzija. Premažemo lijepo ivice i sve. Može i tepsija i bilo kakav pleh, približne mere. Stavljamo prvo ovako po dnu. Pošto su moje kore jako tanki, ja uvijek stavljam 2 umjesto 1. I samo ovako da pokrijemo dno i tako i sa druge strane. Sad idemo sa filom. Stavljamo po 2-3 kašike fila i premažemo. I tako ćemo svaki put kad stavimo koru, obavezno ide fil. Ja ovako presavijem koliko je dimenzija pleha, pa tako stavljam. To je sasvim nebitno jer se one slažu ovako jedno preko druge. Prvu polovinu kora sam stavila i sad možemo da stavimo višnje. Rasporedimo lijepo preko cijelog pekača da ima svuda i nastavimo da stavljamo kore drugi deo sve dok ima fila. Ja volim da bude deblja, ne volim da bude tanka, pa tako stavim pakovanje i po kora. Jako jedan lijep recept, brzinski, kad nam se nešto slatko jede ili nam gosti dolaze. Ovo je čuvena baklava sa višnjama. Pravit ćemo poslije i preliv. Jako je lijepa, kisela, onako kisela slatka. Lijepog ukusa. Ovo je posljednja kora. I ostavila sam 3-4 kašike preliva. Premažemo lijepo. Renu sam uključila na 180 stepeni i baklavu pečemo oko 40 minuta. Evo, baklava je gotova. Pekla sam je 45 minuta. Sad ćemo da skuvamo preliv i da je prelijemo. Sad pravim sirup. Ovdje imam 450 grama šećera i 500 ml vode. To stavljamo da kuva nekih 5 minuta, pa ćemo da prelijemo baklavu. Evo, preliv je gotov. Stavila sam par kolutova limuna. Znate, rekla sam već kad se pravi baklava kad je gotovo, znači stavimo na nokat i ukoliko se ne razlije, znači da je preliv gotov. Ja uvek praktikujem da baklava bude hladna, a preliv bude vreo. Tako je bolje. Najbolje je da je pravimo uveče i da je ostavimo preko noći da se skroz ohladi, a onda sutra da je isečemo. Ona će lijepo sve da upije i kad je hladna, tad se isluši. Evo, predivna jedna baklava. Sad je nosimo na hladno i sutra je sečemo. Kao što već možete da vidite, mi smo probali, stvarno je predivna, sočna, prava baklava. Sad ćemo da isečemo ovako malo veće kocke. Jako se lijepo seče.
uopšte nije slatka. Osjeća se višnja, ona je kiselkasta i ovaj preliv i stvarno predivan spoj. Tako je sočna i fina. Ukus fantastičan, verujte mi, predivan. Ja se nadam da ćete da probate po ovom receptu. Vidjeli ste da je jednostavna. Ovde nema griz, znači ovo je baklava, kao kad pravimo sa orasima, pa tako i sa višnjama, ali po meni puno lepša, ukusnija, jer ima malo kiselka ukusa i slatkog, tako da stvarno savršena baklava. Ja vam predlažem da probate i da mi pišete u komentarima. Eto, to bi bilo za danas, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.